Srbija je matica I Srbija je velika bajka. Srbija ima širinu koju mi ovdje nemamo. Ja se oduševljavam nad knjigama koje iz Srbije dobijam I vidim na grafičkom planu kako su daleko otišli I kako su to prelijepe stvari, koje je to mnoštvo. Ja kad odem na sajam knjiga, ja stanem I čudim se. Čudim se da narodu svim svojim mukama I pretumbacijama u zadnje vrijeme ima snage da izrodi iz sebe jedno tako kulturno bogatstvo. Srbija je ipak šira od njenih granica. Srbija je najlepša zemlja na svetu. Ja ovako kažem. Srbija zemlja točkovi u blatu. Srbija zemlja dukati o vratu. Srbija hrabra, lepa, ljuta, kao džibra. Srbija od Drine, Save, Dunava I Ibra. Mi smo mala zemlja, ali smo nekako veliki ljudi. Na kraju krajeva ja živim na Niagara Falls. Niagara ni vodopad, ni Niagara ni vodopad I mesto gde je Nikola Tesla podigao svoju prvu hidrocentralu. Da li treba više nešto da kažemo Srbima? Da njega ne bi imao ni kompjutere, ni kamere, ni svetla, ni ništa. Pola ovoga ne bi postojalo uopšte. Tako ja vidim nas, veliki ljudi, mislim, imamo istoriju. Narod naš je strašno otvoren I blizak. Mi imamo strašno talentovan narod, pazi, užasno talentovan srpski narod, talentovan. Sve, ali onda neizdržljiv do kraja, to me nervira. Sve radimo na brzinu I hteli bi za što pre da uradimo, mjesto da idemo kako ti Nemci ili ti Englezi, sistematski, jer mi bi srušili ceo svet kad bi išli smo. Mi samo da to imamo, mi nemamo to, a imamo jači talent, oni brže mislimo sve I padnemo. I u futbolu smo taki, možda pobedimo Brazil recimo I posle izgubimo od Finske. Ja sećam toga. U waterpolu recimo držimo ceo svet 30 godina I onda dođe Kanada I pobedi nas Kanada. I ja pojedem se živ ovde. Ajde, bio hokej, ali waterpolo da nas pobede. Zašto izgubimo? Što smo sve nonšalantno, sve primimo nekako u nekom zezanju ili pocenimo nekoga I na kraju nam se desi to. Ja kažem, mi smo jedini narod koji ima inat. Ne postoji ni jedan narod na svetu koji sam ja vidio da ima inat. Mi ćemo da uradimo nešto, neke stvari, ako ni zbog čega drugog on iz inata. Znači, nije nam potreban ni jedan logički motiv koji je potreban svi nekim drugim narodima da nešto uradili. Mi ćemo da uradimo nešto iz inata. Srpski duhovni rak, kancer. Ko je bolji, on će ima više. Pa ko jedan gore, jedan do... Pa neki ima, on je moj. Oni ne mrze Švabu kad kupi banku u Beogradu, a mrze tebe kad napraviš poštanicu u Beogradu. U Srbiji je već počelo da se osjeća komešanje koje je posle rezultiralo ratovima, beskonačnim krizama I takođe iz ekonomskih razloga. Bilo je apsolutno nemoguće opstati sa tadašnjih 200 američkih dolara primanja. Znači, inflacija je bila 3,5% na svakog sata. To je maksimalna inflacija. Mislim da smo ušli u rekordne knjige u ekonomiji kao primjer. Ja sam htjela da budem muzičar I tamo se u tom momentu nije moglo, pa bilo teško. Ljudi su mišljali da jedu, ne da se bave muzikom. I onda sam otišla tamo gde može, gde je lakše. I bilo mi je dosta svega, iskreno kažem, te politike I toga. Ja to ne volim, I ti ratove, ja ne volim to, ja sam za mir. Morao sam da napustim zemlju. Nisam mogao više da izdržim. Kada sam video da je taj odlepio, ja odmah I meni je... I odlučivo, ja ako ostanem ovde, bit ću mrtav, dogovori se sa majkom pokojnom I ona kaže, sine, sretan ti put.
da se klekne ispred nekoga i da se kaže molim te ostani, ostajte ovdje sunce tuđeg neba. Ne, to više ne ide. Čovjek ide za boljim parčetom hljeba. Otišla sam iz Beograda zato što više jednostavno nisam mogla sebi da priuštim onaj život koji sam imala kao dete, kao student, što bi značilo da imam svoj stan, da mogu makar da ga iznajmim. Ja sam otišao baš zato što jednostavno to nije bila moja ideja. Mislim, ja sam rođen u nekom zajedništvu, u nekoj ideji zidanja tog zajedništva i svako neko cepkanje toga na parčiće meni ne prija. Rođen sam na tom terenu, to je sada moja država, mislim, ja se u njoj osjećam dobro i svo dužno poštovanje, ali mislim, moj koncept je ipak malo širi. Srbija je došla na najgore grane jer je oko pola miliona intelektualaca, tehničara, majstora napustilo i došlo na ovaj kontinent. Ja znam mnogi ljudi što su ovdje došli, to su svi roditelji mojih drugari ili moji drugari kad su bili mali. Oni su došli zato što nema posla, nema budućnost, nema neke nade. Neko završi ovu školu, radi kom nešto sasvim šesto, nema to veze. I onda počinju da rđaju. Ti kad nešto uradiš i završiš i ne možeš da nađeš mjesto šta da radiš i onda idu da bi nešto uradili i uspjeli. Iz razloga dece, iz razloga potrebe za nekim stabilnim pasošom koji Srbija nije mogla da pruži svojim stanovnicima nikako. A kako se zove, došao u Kanadu, postao građanin, iškolovao decu. Kanada je prva komunistička zemlja na svijetu. U njoj imate sve. Bolesnog leče, siromašnog pomognu, daju ti usobe za školovanje, bolnica ti je skoro free, ko je zdravom radi, dobro organizovana privreda i dobar narod. Ovo je the land of possibilities. Znači ovdje čovjek jednostavno ne može da propadne jedino ako želi. Sistem funkcioniše i znači politički sistem, ekonomski, svakodnevica nije nešto oko čega ja treba da stalno strepim i brinem. Život je prilično normalan. Kod nas sam imala utisak, barem pred dolazak, da je sve u vazduhu. Svaki dan je donosio nešto što je bilo lošije od onog prethodnog dana. Uvek je bivalo sve lošije i lošije. I to me ubijalo. Na mene su pokušali da me ubiju. Ja sam najbolji bio mrtav za njih i da mi prirede sahranu bi ja imao na nivou. Čini mi se da smo mi bili vaspitani da budemo dobra deca, da radimo i da će to neko da primeti. Stalno smo bili nekakva deca. Uvijek smo bili nečija deca. Nismo odrastali da postanemo odrasli ljudi. To se nekako dešavalo spontano. Ovdje se deca uče da postanu odrasli ljudi, znači da preuzmu odgovornost za svoj život. To je jako različito od onoga, od one atmosfere u kojoj smo mi porasli. Ovdje ako imaš ideju u Toronto, ja verujem, ili u Kanadi, verujem da možeš da uradiš sve što hoćeš. I to je razlika. U mom slučaju mislim da su to bile mogućnosti i neka sloboda da izaberem ono čime bi voljela da se bavim. Znači mislim da mi je Kanada pomogla u tome i da sam uspjela da iskoristim sve to dobro što je moguće ovdje da se radi. Ja znam da imam neku budućnost, ja znam da ja ne studiram uzalud. Znači, dobila sam neke stvari koje su mi neophodne bile da bi ja završila, recimo, moj album. Meni treba ta sloboda da ne utiče na mene, ni društvo, ni ta tradicija, ko sam, šta sam, odakle sam, da govaram na neka pitanja prije 200 godina. Znači, to me je isputavalo u onom što sam ja uradila, recimo, na mom albumu i Kanada je bila savršena za to. Pa život u Kanadi je na izgled vrlo sličan, a s jedne strane je mnogo drugačiji nego kod nas. Ono što se meni najviše sviđa je tolerancija koja ovdje postoji i koja, mislim,
da nama najviše nedostaje. Svako može da bude ono što hoće, može da se bavi onim čime želi, može da izgleda kako želi i niko o tome neće imati predrasude, niti će ga zbog toga svrstavati u neku grupu ili imati prema njemu negativna mišljenja ili osjećanja. Neverovatno je bogatstvo biti u gradu i u zemlji gde toliko različitih ljudi živi i vrlo lako s njima stupiti u kontakt. Ovde ja se družim i sa Kinezima, i sa Crncima, i sa Hrvatima, sa Albancima, sa Srbima. Ali ono što mi se pre svega sviđa je to što je tako društvo cijelo funkcioniše, da svi mi nekako naučimo da živimo sa njima i nema nekih velikih problema u svemu tom. Kod pokida sagleđer dane, koti prosubi seri merđane. Ali u svakom slučaju su naši prostori okađeniji duhovno od ovih prostora. Ovo je ipak jedna teška pustoš na duhovnom planu. Potrošački taj mentalitet, materializovanost. Ljudi su obezboženi. Vrednosti su poremećene ovde po nekim mojim ličnim shvatanjima. I tu je čovek na poslednjem mestu kao čovek, kao duša, kao mozak koji funkcioniše sam za sebe, nije u centru. Kanada nije za svakoga. Znači, nije ovde med i mleko. Ovde se jako teško radi, ljudi mnogo pate, mnogo žrtvuju familije, ne vide svoju decu koliko bi želeli, nemaju vremena za porodicu. Ja znam, moja mama nekad, ja je ne vidim po ceo dan, zato što toliko radi. Ali jeste tako. Ovde se život vrti oko posla. Taj pritisak ovde u Severnoj Americi uopšte kao uspeh, moraš sve na vrhu, moraš sve da postigneš i koliko smo svi samo zauzeti, nemamo vremena za one važne stvari u životu. Kod nas u Evropi mi mnogo više vremena provodimo sa prijateljima, sa porodicom i mi radimo da bi živeli i da bi svoj život ispunili onim što nam prije. Sve ide brže i brže, a mi zaboravljamo ono što je najvažnije. Mislim da je u Kanadi sve malo odmereno i uvek je sve po redu, pod kontrolom, možda čak i previše. I ljudi koji se dosele, bez obzira kakvi su bili inače u drugim zemljama, ovde poprime malo toga i svi počinjemo više da pazimo. Naprimjer, ne znam, uvek primjer uzimam u metrou. Znači, kada se slučajno približite nekome, uvek je tu odmah sorry, excuse me. Ništa nije lično, to tako sve brzo ide, sediš na autobusu, nikoga ne gledaš. Znači, uopšte ta distanca, znači i fizička distanca među ljudima je mnogo veća. Malo je hladno, moram da kažem, moram da upotrebim reč hladno. Nije nekako, odnosi između ljudi nisu isti, nego kao u Evropi, na primjer. I voljela bih da je društvo u Kanadi malo više, što bih ja nazvala crowd culture, što bi u prevodu bilo da je veća buka, ludnica, da se malo više ljudi guraju i tako. Čini mi se da naš mentalitet i mentalitet, anglosaksonski mentalitet, su potpuno dva različita tipa mentaliteta, načina razmišljanja, osjećanja, doživljavanja života. Shvatio sam da Srbi imaju tendenciju da se getoišu, tako da kažem, da zađu u geto i da se druže samo između sebe zato što imaju problema ili sa jezikom, ili sa kulturom, ili sa shvatanjima. To je ono što mi najviše smeta, jer posle ovoliko godina, znači 19 godina, ja ne mogu da kažem da imam nekog bliskog prijatelja koji je anglosaksonskog porekla. Kad malo bolje promislim, u stvari jedini prijatelji koje ovde imam jesu dobrim delom ili apsolutno poreklom iz Srbije. Znači, ja sam u nekoj vrsti getoa. I šta da ti nešto kažem, vidi, Srbin sam, ne mogu biti nešto drugo nego Srbin. Razumeš? I sad imam državljanstvo kanadsko, to je samo državljanstvo. Ali ostajem Srbin i Srbin sam, po mentalitetu sam Srbin isto.